Dobrodošli u moj novi video, ovaj story o delu BMW. Sada će se vozimo u BMW. Sada će pojedemo da se spremimo. Ok, spremimo naočno. Ima je televizija, je li? Vozimo. Ček, svega. Čujem je tamo, da babite. Dobro. Se provozame. Nemoj. Čekaj. Čekaj ušte malce. Aha. Samo da... Čekaj. Samo da na očelj da stavim. Da ih spijem na očelj. Spremu. Spremu? Aj. Aj. Thank you.